25. oktobar, nekako sada postala već, da kažem, oktobar je vaš koncert u Sava centru, ali ovo je jedan posebno to što će na neki način iznenaditi vašu unuku. Na njenu ideju je i pravim taj koncert 25. oktobra, jer njoj pada 18. rođendan baš tog dana i eto, lepe prilike da to proslavimo onako svečarski, da bude jedna atmosfera kojoj se svi radujemo u porodici. Čemu će se razlikovati ovaj Sava centar od onih prethodnih? Biće nekakvih izmena i repertoarskih, malo ću i osvežiti repertoar i onako sublimirati, sažeti. Imam tu raznih ideja, ali nekad to ostane onako mala priča i tajna za 25. oktobra. Kažemo, za onaj prethodnu Sava centar se neko malo pripremali u teretani, čak ste išli na neke vežbe, hoće li to biti i u ovom slučaju ili ne? Imam sasvim dovoljno vremena, mjesec i po dana, možda i koji dan više, bar definišem biceps i triceps. Poznato je da Sonja vas uvijek šminka, da li će ona biti zadužena za vaš make-up na koncertu ili ste ipak uspjeli da zbog rođena nađete zamenu? Oslobodit ću je tih obaveza, zato što ona treba da bude tog dana lepa i odmorna i neću da je umaram i smaram. Počinju Zvezda Granda uskoro, jeste radujete tom, da kažemo, početku? Kako da ne, već sam se zaista uželela kolega, ja začekam da ih vidim i zagrlim. Kada sumirate vašu karijeru koja je jako duga, koji su, da kažemo, bili možda najteži trenuci kada ste mislili da se nećete nikad ustati i izaći ponovo i pevati? Otac mi je umro 97. ali ja znam koliko se on radovao mom poslu i koliko je voleo ovo što radim, da bi bio greh da nešto razmišljam da prestanem i da baš naprotiv, još više i čvršće i bolje sam radila ovaj posao.